Veliki manevri ruske mornarice u blizini severnih granica NATO-a. Alijansa zahteva da se otkaže. Nova tema za NATO proteste, kao i za povike pokušaja Rusije da destabilizuje svet su planirani manevri severne flote ratne mornarice Rusije. Manevri će se održati na jesen u oblastima citiramo blizu krajnjeg severa. Planirano je ispaljivanje strateškog arsenala kao i hipersoničnih cirkona. Sjedinjene države i NATO fokusiraju se na podmornice pod ledom Arktika. Led je ono što otežava otkrivanje. De facto se skoro potpuno skrivajući od satelita. Zvanična izjava alijanse može se nazvati histeričnom sa njihove tačke gledišta. Rusija generalno nema pravo da izvodi vežbe, posebno u blizini pomorskih granica NATO-a. NATO ističe da su sigurni da su manevri usmereni protiv njih, a pod podvodnim objektima Rusija podrazumeva podmornice same alijanse. U zaključku, izlaz je lak, nudimo NATO-u da udalji sobstvene granice od Rusije, i neće biti problema.